Zdravo, dragici i dragici moji, i dobrodošli kod mene opet. Evo me nazad na salašu. Za one sve koji znaju i koji me prate, vratila sam se sa malog odmora, jel? Svako ima potrebu za odmorom. I evo, baš sam sad u nekoj fazi raspakivanja. Najteže pada to kad se vratite sa odmora pa morate kofere da raspakujete. Svega i svačega vašara do guše, što bi mi rekli. I sad tako ja se raspakujem, ali da se raspakujem, baš se raspakujem, sad ću da vam pokažem. Znači, zlo i naopako. Evo ga, kofer je sad prazan, konačno. Ali, ovo ovde gore, ovo ovde, sve nešto na sve strane. I sad dok se raspakujem, ja razmišljam. Mi ljudi stvarno imamo previše stvari. Da vam ispričam moju agoniju kad sam se vraćala nazad. 23 kile je dozvoljeno da bude u koferu. I sad računam ja tu 23, ajde možda 24, proći će do 25. Obično oni zažmure, nije to nikakav problem. I dođem na aerodrom kada ono, nema ljudi nego roboti. Imate kao neke, što bi ja rekla, rirne, neke velike budže, karabudže, i u to se ubaci kofer, skenirate vaš boarding kartu i ono vam ištampa onu nalepnicu i vi onda to zalepite na kofer i vaš kofer ide. Ali moj kofer težak i nema one stewardese koja će kao da progura i ona mi vraća i vraća i neće da mi primi i zlo i naopako. Na kraju mi predlože da prepakujem kofer, znači da stavim u ručni prtljag višak kilograma, koje su skoro dva i više. Ja onako raspakujem kofer što najviše mrzim nasred one hale aerodromske, da svi vide moje gaće i čarape i sve ono što ne treba da se vidi pred svim onim svetom. Znači, to mi je najgora blamaža na svetu. Dešavalo se to i ranije, ali to vam je, verujte mi, katastrofa. Znači, vi ste u momentu oznojani, iznervirani, sve vam ono, udari vam krv u glavu ko jabuke crvene. I stavim, ajde, pošto ima tamo vaga, stavim kofer i napanjem ja njega da bude na tačno. I nataknem ovu, sad ću vam pokazati. Moj kofer, da ne bi bio prljav, ima ovu zaštitnu foliju. Jel, ovo, da se zaštiti, da bi ostao lip beo, to jest ovaj bež kakav je. I nataknem ja tu moju foliju. I kad sam natakla foliju, moj kofer opet neće da primi. Opet težak. Mislim ja šta može biti, zašto, šta je, kako je. I ja vratim opet kofer na vagu, skinem foliju. I sadim se, koji da izmerim ja tu foliju? Folija 400 grama, zaštitna. I ja pretaram težinu. I na kraju kad su ljudi videli baš da se zdravo i jako mučim i patim s mojim koferom, onda sam mogla da idem na naš šalter za asistenciju da mi pomogne prava osoba. I naravno, stjuardese, jako je bilo koji gram više. Progura ga i moj kofer ode. Konačno! I ja se razmišljam posle, a da ne kažem da imam ručni prtljak sad koji je 10 kila težak i vučem ga i imam ovu tašnicu koju sam morala da kupim na brzinu, da spakujem tu svoj višak. Znači, ljudi, tako sam bila bisna na mene, na samu sebe, što bi rekli, šta će nama toliko stvari? Sad sam došla ovde, raspakovala sam se. Pio nam ti gdje da stavim ormu. Gdje ja da stavim tu ormu? Još nisam presložila ormare. Sad ćete da vidite koji je to halste. Ne biš da je sve kod mene savršeno. Evo, vidite. Ovo je čekalo da se složi i nisam složila. Gdje ja sad tu da stavim moje stvari? Gdje da stavim ja tu sve? Vidite koliko je to vešalica. Koliko je to gluposti i svega toga. Znači, jako smo prokleti. Sve nam život treba. Ja sam se ovih, par dana kako sam se vratila,
ajde, još nisam kao prošla na neku zimsku garderobu, mada je kod nas bilo minus jedan noćas. I sve izađem napolje da dam kerojem, da dam mačkama, da ovo donala, sad kao na brzaka u kratkim rukama i prehladim se. Znači, nos mi je curio i kijela sam dva dana, mislili se svidim u korunu. Nema. I onda mislim, ja sad je krajnje vreme stvarno da izvedim ovu sezonsku garderobu zimsku, da počnem da koristim, a ovu letnju da spakujem. I sad stojim pred ormarom, kao što ste videli, i pitam se, ljudi moji, da li to nama sve treba? Znači, mi toliko preterujemo i sve kupujemo i sve nam uvek treba i nikad ništa nemamo. To ne samo što se tiče garderobe. Sad ću da vam pokažem druge stvari. Naprimer, šminka. Ovo je, recimo, moja šminka. Koja tako tu stoji? To treba da se složi. Vidite koliko ovaj trapeca. Ja sam sad to dobila. Ali što će to meni treba da se preslaže za sve? Stoje ti karmini i to da buđari. Onda nisam tu. Ja, ne znam da sam luda ili blesava, ali stavam kupu meni čarape. Tanke čarape, kratke čarape, dugačke, debele čarape. 200 pare čarapa. A da ne pričamo da ono što sam još ponela i donela i što treba još da se rasporedi. Pa sladim u kupatilo, vidim i tamo sve nešto puno. Su ti neki šamponi, malo ne rekao šampioni. Šamponi, oni body losioni, neke kremice, neke gluposti, neke stoje i po godin dana i dve. To se već ubuđalo sva garant. Ne se ubuđalo, ali ono sve ima kao neki svoj rok trajanja, mislim da 36 meseci ili šta, tako da sve ima neki svoj rok trajanja. I mi to čuvamo i onda dođete u drogeriju, jel da, idete da pazarite nešto. Treba vam recimo šampon za kosu, nešto. I odete na drogeriju i tamo ga nakasi, ja vidi. Maskare na sniženju, vidi senke 100 dinara, ne znam, ruževi 200 dinara, sve onim korpama tamo na kasi i dok vi čekate na kasi, to su one smišljeno uradili, i dok vi lijepo čekate na kasi, vi tamo buljate po onim korpama i sve vam treba. Ali ne baš da vam treba, ali ova vam je baš tako lipa boja i tako vam se sviđa, ah, to je 100-200 dinara, šta, uzet ću strpat u onu vašu korpicu i tako. Često, da ne kažem, svaki put. I to samo gomila. Koliko od vas ima žena koja je, ajde recimo, sad nećete sve reći imam senku, ali recimo hipotetički, senke koje niste nikad upotrebili. Ili neki drugi proizvod, ne mora biti samo senka. I ja sad tako razmišljam, dragi moji, dragi moje, mi stvarno imamo previše. I ne znamo šta ćemo od luksuza i samo trpamo i kuramo, znači kao hrčkovi smo neki mali. Samo vučemo, samo punimo. A da li nam treba toliko? Da verujte mi da nam ne treba. I ja stvarno sam uvek se oduševljavala ljudima koji su minimalisti na svoj način i koji imaju sezonsku garderobu, recimo imaju 5-6 majica, lupam, 2-3 košulje, pantalone, neki 20-30 stvari i to im za tu sezonu i oni to drže u ormaru i odmah znaju šta će da obuku i imaju cipele koje su to paše, 1-2 cipela. To bi mi bilo baš najteže. I oni su ljudi, ne troše vrijeme na te gluposti, na biranja i na kraju krava mi svi što imamo toliko garderobe natrpane, niti vidimo šta imamo. A i kad izaberamo, pa baš nismo nešto ni zadovoljni, mogli smo ono, mogli smo ovo. I ja sam se stvarno oduševljavala tim ljudima koji su toliko minimalisti da mogu da funkcionišu na taj način. Ne znam da li bi mogla, ali bi mi bio jako lijep osjećaj, verujem. I sad, dok ja tu muku mučim sa ovim vašarom po mojoj sobi i da rasporedim to i da smestim negde, ja razmišljam, šta bi bilo kad bi ja sad, na primjer, uzela jedno vrijeme da ne kupim ništa više, ni šampuna, ni onih gelova za tuširanje, ni ovog, ni ono. Ili ja sad otvorim Fiokuman da si gelova za tuširanje. Nešto dobijete, nešto kupite, ali vam lijepo miriši, ili ovo. I stalno tako. Šta bi bilo da ja, recimo, sad stanem i ne kupim drugi da ne potrošim predposlednji, ili ja uvek kupujem na predposlednji, ja uvek imam jednu stvar, ja kažem uvek da se kupuje kad se otvori rezerva, znači ako imate onaj za sudo, onaj
deterđent, jedan mi stoji u rezervi i onog trenutka kad otvorim rezervu, tek onda kupujem drugi. I vidite, to super funkcioniš. A šta je sa ovim proizvodima za ličnu higijenu? I to je valjda ženska obsesija neka. Ali verujem da mi muškarci imaju to, da li sa alatom ili nekim drugim svojim hobijima, sportom, ovo, ono, ima to svaku boljku. Tako da sam ja razmislila, ajmo da napravimo jedan izazov. Vidite, ova deca, one sve prave izazove, dave se, sačuvaj Bože i svašta nešto. Ajmo da napravimo jedan pametan izazov. Ajmo mi sad lipo po kući našoj da vidimo šta imamo i da odlučimo da ne uzimamo druge stvari dok ne potrošimo sve to što imamo. A što se garderobe i čarapa tiče, ono što vam ne treba, kao na primjer, koje je pocepano, ima fleku, ovo, ono, bacite. Ono što nećete nositi, a kako znate da nećete nositi? To je najjednostavnije. Znači, ako niste nosili pola godine ili prošle sezone, nećete nositi ni sledeće. To sve što vam je malo, što vam se ne sviđa, što nećete nositi, spakujte, poklonite nekom, usrećite nekom, možete da pomognete. I napravite red u vašem ormaru tako što ćete izbaciti pola i više od pola. Gledam na internetu, imaju svi ovi sad što kao nešto slažu, ima ona Marie Kondo ili ne znam, pa sve nešto na valjkove, na trougliće, na ovo, na ono staže, da bi mogla više nagurati u ormar. To ljudi moji, ne treba nama više da guramo i onda bi poludili načisto. Treba mi da se otarasimo ovog što imamo viška. Ili ja na kraju sad kad bi pogledala, kad izvalim ormar, ja sigurno imam 10 belih majica. A upravo sam kupila još 2 bele majice. Znači, obične bele majice. Kao to uvek treba, to uvek ide u sve i zna. Umesto da vidim šta imam u ormaru. I verujem da ima vas isto koji ćete se složiti sa mnom da tako funkcionišemo. Tako da, dragici moje i drugići moje, ja vam predlažem ovaj izazov i napišite dole u komentarima da vidimo hoćemo ili nećemo. Pa ćemo, na primjer, da se pohvalimo, ajde ja ću za neko vrijeme da spremim ovaj moj džumbus i da vam pokažem šta ću da bacim, šta ću da poklonim, šta ću da ne znam i ja šta da radim, da recikliram, ne znam. I da vidimo da li mi to možemo. A ja verujem da možemo. Tako i vi kod vas kući. Ako se slažete, idemo zajedno u akciju, je zajedno lakše i lepše. I napišite mi dole šta planirate, da li planirate i kako vam se sviđa moja ideja izazova. Da budemo i mi izazovni. Toliko za ovo moje javljanje. Imam posla preko glave. Znate kad niste 3 nedelje kući, možda i više sad, 3 nedelje, ajde da kažemo. Znači, samo prašina imaš 4 prsta. A di je ostalo, sve treba da se pere i to sve. Zdravo mog posla imam, treba ovo da sredim, da prihvatim izazov, pa ćemo da kuvamo sa vašte, imam poklone, sam dala s putovanja za vas, pa ćemo deliti. Imam još i filmova sa putovanja, imam svašta, samo vremena slabo, ali bit će bolje. Organizacija pola posla. Toliko za sad od mene, eto, izdivanila sam se s vama na brzinu, čisto da me ne zaboravite. Pa se vidimo i pišite mi dole, pišite mi, podelite na Facebooku da budemo udruženje, znači da budemo mnogo jaki. Volim vas puno i pozdravljam. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.